Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Ja sam rekla da ćemo pričati o modi u nastavku naše emisije. Meni se pridružila Nataša Vukićević, marketing menadžer Menda dečijih radnji. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, Tamara, bolje te našla. Kako ste? Odlično, uz ovu kafu. I uz ovo divno jutro. Ne, moram da kažem, mi smo se malo čas nešto ovako šalili, ali u svakom slučaju dobro raspoloženje vladalo je i 31. i 1. u Bela Expo centru, gde ste zapravo predstavili vaše kolekcije za decu. Tako je, predstavili smo nove kolekcije za proleće i leto, to je uvek, da kažem, dvosezonski događaj u proleće i leto, jesen i zimu. Mi predstavljamo i unosimo u radnje nove kolekcije i ovaj put smo učestvovali na prvom Kids and Teen Fashion Selection u Srbiji, koji je bio kao jedan događaj koji nije obuhvatao samo modne revije, nego tu su bili razni drugi sadržaji za decu, bilo je čak i kuvanje za decu i bina na kojoj se svašta nešto dešavalo i družili smo se u tom velikom foajeu Bel Expo centra, a u samom onom delu gde je pista, tu su bile izuzetno profesionalne i lepe modne revije, gde su deca manekeni tako slatki prikazali te naše kolekcije. Mi smo pokazali najnoviju kolekciju Tom Taylora za decu, pa onda Oshkosh, Carter's. Carter's je inače vodeći modni brend za bebe u svetu. I imali smo Kanc i Marcelina. Marcelin, to su onako svečane haljinice za deca, odnosno za devojčice. Tako da je to bilo onako baš lepo. Dobro, u svakom slučaju, Ana i ja smo pričale, Ana je bila ovdje da najavi upravo ovaj događaj, ovu manifestaciju, i onda smo komentarisali o tome kakva je zapravo, kakva se posjećenost očekuje obzirom na to da danas nekako ljudi modne revije smatraju nekim događajem koji nije baš prilagođen za sve. Sad vi mi recite kada je prošlo, kakva je bila posjećenost i da li ste zadovoljni? Da, pa u sali je bilo preko 300 ljudi, tražila se stolica više, tako i potpuno je fenomenalno što je to sve bilo otvorenog tipa. Znači, mogao je svako da dođe na tu reviju. Tako da su ljudi koji su dolazili možda zbog nekih drugih stvari koje su se dešavale u samom foajeu, koliko su željeli, mogli da gledaju i reviju. Znači, nije to nikakav, da kažem, nije to bilo zatvorenog tipa. Naravno da je tu bilo puno roditelja, dece koje su radili reviju, ali isto tako bilo i gostiju, kažem, sa strane i baš je bilo veoma posjećeno. Da, vi ste pomenuli neke brendove, sad nekako kao narod smo skloni da idemo kao onim brendovima koji su nam tu negde u uhu, da tako kažem. Pomenuli ste i neke za koje se manje zna, ali nisu ništa manje kvalitetne. Tako je. Kad je dečija moda u pitanju, dizajneri imaju poprilično, da kažem, muke da svake godine izbace nešto novo, drugačije i tako dalje. Međutim, meni se jako dopada što se oni ipak drže u nekim brendovima, kao recimo konkretno Tom Taylor, ide se ka tome da se deci nudi garderoba koja liči na garderobu za odrasle. Ali čak i u toj urbanoj garderobi, mislim na farmerke, jakne i tako dalje, uzimaju puno detalja iz prirode, kao što su leptirići, cvetići, i posipaju po tim Texas jaknama, po tim suknjicama od tila. Ili recimo dečaci u tom Tayloru imaju fantastične kitove na majicama ili tako neke stvari, kažem, kombinacija urbanog i prirode. To je nešto što bih mogla da obeleži te neke kolekcije koje više su sklone tome da imitiraju modu odraslih. Kada je u pitanju brand Carter's, koji je, kažem, vodeći modni brand u svetu za bebe, on je uvek tako čaroban. On je baš onako bajkovit. On ima elemente duge na ovoj novoj kolekciji. Pa onda ima one dinosaurusa bez kojih dečaci ne mogu da žive. Jeste, to mi je poznato. A za devojčice tu su jednorozi. I o njegove kolekcije, konkretno mi smo prikazali deo kolekcije iz ove sezone koji je baš posvećen ovom prazniku koji je pred nama, Uskrsu, tako da su boje pastelne i za dečake i za devojčice. To su nežno roze, nežno žuta, ona pastelno žuta, pastelno plava, pastelno zelena, i stvarno su onako
preslatke. Da, kažete kolekcije za bebe, to su deca do kog uzrasta? Od 0 do 8 godan, da, ali da kažem da je najveći asortiman u ponudi baš za bebe. Znači za novorođene. Ovo su bili manekeni. Imali smo tri bebe na redu. Dobro. Ali naravno oni nisu izašli bez mama i tata. Baš me čudi. Da. Inače, ova ostala deca su bila od 4 do 12 godina na revi, ali, kažem, karte do 7. Pretpostavljam da nije lako raditi sa decom i održati njihovu koncentraciju. Znamo da često i sa odraslim manekenima, pa nije lako izvršiti sve te promene, da i oni budu koncentrisani, da izađu na pistu, da se vrate nazad. Pa kako je bilo sa deckicom? To je taj šarm koji dečije revije nose, tako da bilo je jedan divan Pavle koji se nešto jako naljutio pred izlazak na reviju. Na pistu i on je ovako nešto izašao i sve vrijeme u bradu pričao o sebi. ali odradio svoju šetnju, da kažem. Da, devojčice su tu, čini mi se, ipak malo slobodnije. Kako koje, neki su se onako malo, da kažem, bile su kao profesionalne, a neki su bile onako čarobne, neodoljive. U svakom slučaju sa tim dugim kosama, kikama i svim tim svojim osmesima i okicama, nema lepšeg. Da. Mislim, uživanje je raditi sa decom. Da im je lako, nije. Mislim da je to veliki pritisak za decu i vidim da ono kako izgleda to sve u backstage-u, oni su od ujutro tamo i sve ono što odrasli manekeni prolaze i oni, znači i probu garderobe, i šminku, i koreografsku probu i tako dalje. Ja kažem, pričamo o deci već od 4 godine. Dobro, to je dobro za sticanje nekih dobrih navika, da znaju šta je red, da znaju šta je satnica, iako možda mnogi ne znaju da gledaju na sat u tom nekom uzrastu. Ja bih uvek poručila roditeljima da puste decu što više da se igraju i da ih što manje ubacuju te igre za odrasle. Jesu ovo neke divne stvari i oni stvarno obožavaju to da rade. Mislim, vi vidite po toj deci da oni to vole i da žele da izađu na tu pistu i nije to njima ništa teško. Ali pored takvih nekih sitnica možda ne treba pretjerivati sa pritiskom na decu, treba ih malo više pustiti napolju, pogotovo sad kad je lepo vreme. Da, pričali smo o toj, pričamo zapravo sve vreme o dečijoj modi. Čini mi se da su se vremena malo promenila, pričamo o toj nekoj urbanizaciji u svim segmentima, pa je isto tako i kada je moda u pitanju, naročito dečija. Nekada se znalo, devojčice su nosile one princes haljinice, dečaci kada je nešto svečano, to su mali oni sakoi i tako dalje. Međutim, i tu se sada nekako dosta toga promijenilo. Jesam li u pravu ili grešim? Pa, ja bih rekla ovako, da nedostatak prirode u našim životima pokazuje da su časopisi enterijera i mode puni prirode. Ja mislim da nikada kolekcije i za odrasle i za decu nisu bile sa više cveća nego ove godine. Dobro. Ako pogledaš i modu za odrasle sada trenutno, po svim radnjama naći ćeš cveće na svemu. Kao da je proleće. Kao da je proleće, tako. Tako da mislim da postoji u čoveku jedna prirodna čežnja za prirodom koja se onda ogleda upravo u njihovom radu. Pa se to vidi i po garderobi i po tome što nam interijeri sve više liče ili se preporučuju da su rustični i da liče pomalo na neke seoske kuće sa onim kamenim kaminima i drvetom i takvim stvarima. Tako da mislim da će se to i dalje dešavati ukoliko se mi ne uskladimo sa tom prirodom u nekom stvarnom životu, onom svakodnevnom. Tako da mislim da je to baš onako dobar pokazatelj koliko nam priroda nedostaje. Ali ove godine, i zahvaljujući tome što su brand menadžeri u firmi gde ja radim, vrlo zaljubljeni u haljine sa devojčice. Mi uvek u kolekcijama imamo dosta haljina i imamo brand Marcelin koji je baš namenjen, koji su samo haljine. Tako da mi podržavamo tu, da kažem, da devojčice mogu da se zavrte, one obožavaju da se vrte. Jeste. Da.
Ništa lepše od toga nema. I sada koliko smo svesni da je kvalitet zapravo na prvom mestu. Mnogo toga danas ima, naročito ako pogledamo i društvene mreže i neke manje lance koji na izgled to je to, međutim kvalitet prosto nije je manji zbog velike proizvodnje. Nekako čini mi se da ipak moda za decu zaštićena. Znači, prirodni materijali su na prvom mestu. Pamuk je na prvom mestu. Svi ovi drugi prirodni materijali. Znači, u dečjoj modi još uvek nema sintetike u toj meri kao što je u modi za odrasle. Nekako smo svi svesni toga da ipak nećemo na deci štediti na taj način. I kvalitet ovih brendova koje mi uvozimo je na izuzetnom nivou po tom pitanju. Znači, materijali su fenomenalni, posebno ovi za bebe. Taj pamuk je neverovatan i on je toliko trajan da više dece može da iznosi te bodiće i te zekice i tako dalje. A dizajneri Cartersa su izuzetno maštoviti i baš se igraju sa tim dečijim elementima i životinja i tih, kažem, ove godine imaju stvarno jedan segment posvećen duga je kao, da kažem, centralno mesto. I tako da taj kvalitet, kad su u pitanju ovi brendovi koje mi radimo, je nama isto tako na prvom mestu. Možda zbog toga i nije tako jeftino. Ali nije ni skupo kada malo bolje pogledamo. Često najjeftinije stvari ispadnu mnogo skupo. Jeste, ali ja kažem, ovo su bodići ili stvarčice koje i druga deca kad naslede ne deluje kao da je to nošeno. I nije baš tako lako pocepati. Evo, konkretno brend Oshkosh je poznat po onim čuvenom Texasu i onim Traeger pantalonama. To je, da kažem, nepocepljiv Texas. Jeste pokušali. Moja deca su pokušala kad su bila mala. Ovi sad su velike. Ali u tom smislu, ako imate artikle koji su kvalitetni, onda su oni mogući ih i prenositi generacijski. Da, moda za decu je to, kad god pričamo o tome, ja nekako potenciram te društvene mreže, jer zaista sada koliko ima lepih mladih mama koje su stilizovane, isto toliko ima i, hvala Bogu, pa je tako, ima toliko i dece. Međutim, nekada se možda malo i preteruje, tačnije preteruju upravo ti koji na neki način su i sami opterećeni da sve na njima bude onako savršeno, usklađeno, pa to prenose na svoju decu. Savjetujete li to ili ipak treba da imamo malu odstupnicu jer deca su ipak deca? Ja sam za ovu drugu varijantu. Inače sam ja po nekom mom dalekom zanimanju učiteljica. Meni su deca nekako da budu deca. Garderoba koju mi prodajemo, isto, mislim, ono na čemu se insistira, to je upravo to da daju deci prostore za kretanje. Znači, to nisu stvari koje će dete sapeti, da ono sad ne može da, ne znam, da potrči, da se okrene i tako dalje. Tako da ta preterana stilizovanost koju roditelji prenose na decu, vidi se po društvenim mrežama, da kažem, stvari ukusa. Neka ostane na tome da je stvar ukusa. Ja bih uvek izabrala da pustim decu da mogu da se i uprljaju i da nikom ne bude zbog toga nikakav problem. Da, slažem se apsolutno sa vama. Koji su neki dalji planovi vaše kuće, da tako kažem? Radit ćemo sigurno na traženju možda i nekih novih brendova, možda i cenovno pristupačnijih, ali da nisu na uštrb, da kažem, kvaliteta kada su stvari za decu u pitanju. Ali u meni da dečjim radnjama, pored garderobe, mi imamo stvarno velike asortiman baby opreme. I generalno, ono, da kažem, kada dolazi beba, sve za prvu kupovinu možete naći u meni da dečjim radnjama i uvozimo preko 25 brendova različite i kolica i svih drugih stvari, a i tu je moda u pitanju. Naravno. Mislim, tako da mi, evo, konkretno imamo i možda verovatno jedno od najmodernijih trenutno kolica. To su Mima kolica koje mame jako vole. Ja, to nisu ona siva kolica ili jesu? Ne, stoke su ta siva. E, njih viđam. To nam je konkurencija, da kažem. A Mima su blaže linije, ali to je taj neki futuristički dizajn, potpuno nešto novo. I nekako roditelji valjda vole to. I naravno, vrlo su udobna i za dete i za mamu koja ih vozi i po visini i po tome kako se sklapa i koliko ima elemenata i šta je tu sve skriveno.
I estetski su nevjerovatno lepe. Da, i praktičnost je tu veoma važna. Kod kolica, znate kako mi kad nas roditelji zovu i pitaju koja kolica da izaberu i tako dalje, ili krenu da vas pitaju, dobar prodavac će ih pitati, ok, na kom ste spratu, koliki vam je lift, koliki vam je gepek. Imate li gepek uopšte? To su osnovne stvari. Znate, glupo bi bilo kupiti kolica zbog kojih morate da menjate kola. Da, da, da. Ne može se ako ništa drugo. Tako da je nekako skrenemo roditeljima onako potiho pažnju. Kao prvo ovo zadovoljite i gledamo da, pošto su mame često kod kuće same, dok očevi rade u tih prvih godinu dana, da to budu laka kolica, da njoj nije teško da vuče i bebu i kolica i sve to. Nije to tako jednostavno. Da, osim toga i da budu lepe za fotografije. Jeste, i da budu lepe i da zaobiđu sve rupe u gradu kada guraju kolice. Izdržljivost je također isto važna. Da budu dobri amortizeri na kolici. To je najvažnije za nas. Tako da, da, imamo veliki izbor izuzetno dobrih kolica i autosedišta, gde je opet bezbednost deca na prvom mestu, tako da mi, recimo, uvoznici smo Maxi Cozija, koji po pitanju bezbednosti dece je na prvom mestu u svetu i on postavlja te standarde. I eto, prilike možda nije na odmet reći zašto je važno da se beba u prvih 15 meseci vozi obrnuto od smera kretanja automobila, zato što je bebino telo nesrazmerno u odnosu na naše, zato što je njihova glava tri puta teža od njihovog tela i kada god su nagla kočenja, taj vratić ne može da izdrži tu težinu glave spram tela, zbog čega topao savjet roditeljima da nikad ne okreću bebu, ne zbog zakona, nego zbog bezbednosti do 15 meseci u smeru vožnje automobila. Eto, ja sam to vidjela, nisam znala zašto se to tako dešava. Znači, to je odgovor. Ima puno stvari, mislim, koje negde ljudi ipak treba da znaju i da nauče i da znaju zašto je to tako. Mi se trudimo kroz radnje da uvek edukujemo ljude koji tu dolaze, upravo za te prve kupovine, kako bi im olakšali da shvate da kad je beba u pitanju ta neka sigurnost i bezbednost, a kad je saobraćaj u pitanju, to je broj jedan. A onda ide da li mi se sviđa boja. Jasno. Dizajn i sve to. Gde su vam prodajni objekti? U najvećim gradovima Srbije, u Beogradu, u tržnom centru Stadion, najveća radnja. Imamo outlet radnje u Imocentru i u Krnjači i, kažem, znači Kragujevac, Plaza, obično po velikim gradovima u tim njihovim najvećim tržnim centrima, od Subotice dole do Niša. Dakle, svuda tamo gde je najbolje, to uđete i pronaćete najbolje. I da, naravno, online, menda.rs. Znači, sve može da se kupi i online i prisutni smo na svim društvenim mrežama, tako da se družimo s mamama i tatama ustalno. Da. Družili ste se i sa mnom, Nataša, danas vrlo uspešno, ja bih rekla. Hvala vam. Hvala vam što ste bili moj gost danas i želim vam, naravno, sve najbolje u daljem radu. Hvala tebi, Tamara. Dobra je kafa. Jel, dobra kafa. Čuli ste, dobra je kafa. Ok. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi jedan kratak promo, pa nastavljamo dalje. U subotu 7. aprila dočekajte najveći hrišćanski praznik uz našu Balkan televiziju. Uživo iz Moskve, iz Hrama Hrista Spasitelja, prenosimo tradicionalnu vaskršnju liturgiju. Budite uz našu Balkan televiziju i hiljade vernika. Direktan prenos vaskršnje liturgije iz Moskve u subotu 7. aprila od 22:30. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša.
Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo, online, možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. Avekom na kanalu 8. MTS IPTV na kanalu 518. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ. Elit Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala vam na poverenju. Meni su se pridružili mladi, uspešni ljudi koji su već bili moji gosti, ali uvek nekim dobrim povodom se srećemo u našem studiju. U pitanju su Sara Jovanović i Miloš Čevizović ispred EKOF Media Grupe. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro jutro, već dobro dan. Da, dobro dan, sad je već dan. Kako ste? Sjajno. Evo, u pripremama za naš događaj, ali eto, sjajno i radno. Radno, naravno, svaki dan... Čik ti reci nešto drugo. Da, stvar se rekao. Kao odmor. Da, ali baš, ono, sad smo baš u velikim pripremom, veliki je događaj i sve kako se bliži ovaj termin održavanja, tako smo sve više obaveza, tako da, eto. Dobro. Sara, hoćemo da kažemo nešto ovako o vama za početak, da vas predstavimo za slučaj da nas neko nije gledao prethodnih puta. Možemo, naravno, pre svega da vam se i zahvalimo na podršci koju nam pružate iz projekta u projekat. Mi smo EKOF Media Group, omladinska organizacija sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Mi smo eto studenti sa Ekonomskog fakulteta i generalno kao naša organizacija bavimo se raznim projektima koji rade na neformalnom obrazovanju mladih. To su razne konferencije koje se bave aktualnim temama, kao i naš sajam Beograd Youth Fair, koji četvrti put ove godine organizujemo. Tako da, eto, to je sad neki aktualan projekat na komunikaciji. Dobro, pa to je tradicionalno. Evo, sad već, kad ste prešli ovoj treći, možemo reći da jeste. Sada već iz godine u godinu naš tradicionalan događaj, onako možemo reći najmasovniji događaj koji naša organizacija organizuje. Da, ne moram brzo da pričam, imamo mnogo vremena. Znam da ste navikli na minutažu, ali da to nekako lepo predstavimo. Sada, sajam za mlade 26. i 27. april, tako, Kovačeva zadužbina. Pretpostavljam da je iz godine u godinu drugačiji program, da se ponešto razlikuje. Jeste. Svake godine nekako ima i više kompanija. Samo da kažem o sajmu generalno. To je sajam praksi, poslove, edukacije za mlade, gde kompanije, odnosno najveće kompanije u Srbiji, nude praksi, poslove putem sajamskog dela, znači na štandovima mladi mogu da dođu da popričaju sa poslodavcima. A drugi deo jeste konferencijski deo, gde baš te predstavnici tih kompanija, znači ili HR direktori ili direktori određenih sektora i slično, drže određene radionice, predavanja, panel diskusije u mlade, znači da i nauče nešto kroz neformalno obrazovanje, ono što ne mogu da čuju na fakultetima i slično. Tako da naš događaj svake godine nekako evoluira u smislu veći broj kompanija, više radionica, različite teme, sve što je aktualno ove godine, to će biti aktualne teme, pričat će se na konferencijskom delu. Šta je to aktualno? Pa svašta nešto sad od nekako ove IT sfera, znači različito je oko CV-eva, mi ove godine čak imamo i organizujemo profesionalno besplatno slikanje za CV, tako da svi mladi koji dođu na sajam mogu da se prijave za slikanje za CV, da mi uradimo profesionalno. Partner toga nam je InfoStud koji će se postarati da to slikanje bude u najboljem mogućem redu. Tako da bit će svako nekako sadržaj još učestvuju i čak i sa slatkišima i svašta nešto, bukvalno interaktivan veliki događaj. Dobro, pa po ovog slikanja apelujemo na žene da stave veštačke trepavice, crveni karmin, naprave frizuru svečanu. Pa da damo neke savjete u suštini, to fotografisanje jeste, da kažemo, profesionalno, mi preporučujemo, pa dobro, možda bude nešto diskretnije. Ne, ja se šalim, naravno, ironično. Da, ali eto, neko shvati i ozbiljno. Tako da poslodavci se nekad i žale, baš kada govorimo to, za toga smo to i organizovali, da generalno CV treba da bude nekako... Smeran. Apsolutno, apsolutno smeran. Počeo je te fotografije koja je izuzetno jako bitna, da to ne bude neka fotografija sa letovanja ili iz izlaska, provoda, nego da to bude zaista neka fotografija u nekoj poslovnoj kombinaciji, da to bude neka diskretna šminka. Je važan izraz lica na toj fotografiji?
Pa to da li se smete ili ste ozbiljni? Sada to je malo baš sa dve oštrice, čini mi se. Pa ovdje iskažu svoju prirodu, da ne bude to nešto ni previše neozbiljno, ali... Mislim da sam vidio neko istraživanje da bolje da se nasmiju malo, ali nešto onako umereno. Ne mora baš kao za dokumenta. Da. Dobro. Tako da su neki savjet može čisto, ali bit će tu profesionalni fotografi, naravno i ti ljudi koji će da bude samo na tom delu, tako da mogu da ih posavjetuju. Ali eto, to je čisto nešto malo interaktivnije što smo u okviru, tako da kažem, formalnog dela sajma i štandova predstavili na događaju. Dobro, ali takvi oblici predstavljanja zapravo privlače ljude, da se, kada se nešto konkretno događa, da nije klasičan sajam, da oni samo hodaju i gledaju i ne rade ništa drugo. Osim toga, pretpostavljam da vam je to negdje bio cilj. Jeste, cilj od prvog sajma jeste da nije ono ništa klasično, nije ono staromodni sajam gdje oni dolaze pa kao razgledaju, izmiju neke flyere i slično. Od prvog sajma pa sve do ovog četvrtog gledamo da ima neki interaktivni sadržaj, da oni dođu. Sam sajamski deo je tu onako, da oni mogu da popričaju sa predstavnicima kompanije direktno, ali svakako imaju tu neke dodatne sadržaje i plus ovaj konferencijski deo koji je stvarno mislim da je jako važan. Mi imamo na svakih sat vremena druga tema. Znači, traje dva dana, bit će oko, ja mislim, 16-17 različitih predavanja. Znači, za dva dana 16-17 predavanja, to je, mislim, ja mislim da je rekordno, retko koji organizuje tako nešto, tako da je baš onako, i za svakoga ima po nešto. Mi imamo različite oblasti, odnosno pozivamo sve fakultete, odnosno mlade i oni koji su skoro završili fakultete koji su na masteru da dođu, jer ima bukvalno od JTI-a do Hemofarma, i Atlantic grupa koja je obuhvata nekoliko fabrika, znači za svakoga ima po nešto, od farmacije do ekonomije, biznisa, IT-a, imamo i IT kompanije, tako da je bukvalno za svakoga će biti po nešto i mislim da je jedinstvena šansa za mlade koji baš nešto razmišljaju šta će posle fakulteta ili ako nisu imali praksu do sada, da dođu da obezbede ili praksu ili ako su već pri kraju fakulteta, odnosno završavali i završili, da mogu da nađu posao za sebe, jer stvarno ove kompanije koje učestvuju su velike internacionalne kompanije ili velike domaće kompanije koje baš nude perspektivnu karijeru, usavršavanje u okviru kompanije, mogućnost napredovanja i baš mi smo veoma selektivni koje kompanije zovemo. Tako da sve kompanije koje učestvuju kod nas su one kompanije što sad svi gledaju da li redovno isplaćaju platu, svi redovno isplaćaju platu, svi su, imaju neke treninge za svoje zaposlene, stvarno veoma perspektivne kompanije. Ali da se razumemo, neće svi koji budu došli na sajam naći posao, je li tako? Pa vidjet ćemo, se zavisi od njihove, da kažem, inicijative koje će pokazati, naravno njihove biografije, sadašnjeg iskustva, koliko su spremni da napreduju, da rade na sebi. Detalj koji nismo pomenuli još uvek jeste da oni mogu da pošalju svoje biografije preko našeg sajta, da, utver.rs, mogu da pošalju online i ona će se naći u bazi sa svim ostalim biografijama koje budu stigli i kompanija će ne samo tokom sajma, već i nakon sajma imati pristup do našoj bazi biografija. Naravno, postoji mogućnost donošenja lične biografije na štandove kompanije na sajmu, ali opet ovdje možda je malo šira mogućnost da će sve kompanije imati pristup do našoj bazi, tako da eto, čisto savjetujemo i pozivamo mlade da mogu i na taj način da pošalju. Hajde malo slikovitije da objasnimo, kad kažemo razgovor sa nekim potencijalnim poslodavcima, pretpostavljam da neće svako imati priliku da popriča konkretno sa jednim čovjekom, je tako? Pa onda se stvori red iza... Pa da, mislim, ima veliki broj kompanije, bit će više od 30, ja mislim, tako da ako je neki trenutno zauzet, može da popriča sa nekim drugim pa da se vrati. Generalno, ja mislim da svi koji žele da popričaju sa određenim poslodavcem da će stići, da će uspjeti. Imaće priliku, da. Da, tako da, mislim, jeste velika zainteresovanost već sad. Ono i naš sajam se radi kod drugih, jer za naš sajam mora da se prijave unapred, tako prijave se putem našeg sajta utfair.rs. Htio sam da kažem da su već, imamo dosta prijava, ali verujem da će svi stići da porazgovaraju sa poslodavcima. Koliko ljudi zapravo može da stane? Pa u suštini nema neki ograničen broj, zato što je sajamski deo, onako da kažem, prilično ljudi dođu, odu pa se i oslobodi, tako da generalno u hiljadama ljudi su naravno brojke koje mi zabeležimo kao posjećenost našeg sajma za ta oba dana koliko traje. Same radionice će imati ograničen broj mesta, još uvek nije definisano tačno, ali kada budu izašle teme i kada se budu prijavili, naravno svi koji budu stigli na vreme da se prijave, dobit će povratnu informaciju, ali sam sajam apsolutno nema neku ograničenost i broj ljudi koji mogu da stanu. Šta je potrebno za prijavu? Ništa, samo da, ništa. Samo neki javi da su se prijavili.
šalim se, mislim, veoma je jednostavno, tako da samo odu na naš sajt youthfair.rs, bukvalno se traži samo ime, prezime, e-mail i fakultet, odnosno institucije sa koje dolaze, odnosno šta su, koja je njihova oblast i mogućnost da atačuju svoj CV i to je send i to je to. U bazi su, prijavljeni su, njihovo CV se nalazi u bazi, kao što je Sara rekla, kompanija će ne samo sa samim indirektno i direktno posle sajma, nego tokom cijele godine. Znači, može se desiti da se prijave sad za sajam i da ih u decembru neko zove na razgovor za posao. Tako da je veoma i to perspektivna šansa za mlade. Jer vam se javljaju ovi koji su bili na prethodnim sajmovima, pa se zaposlili, recimo postali 3 godine u nekoj kompaniji, sada su već uspešni u svom poslu. Ima li takvih? Pa imamo mlade zaista koji, oni na primjer, uglavnom svi i dalje prate te naše događaje, vidimo se na konferencijama i onako pošalju neku povratnu informaciju. Kako mlade, tako i kompanije. Kompanije nam često jave da su nekog baš iz naše baze zaposlili ili imali na praksi. Mi smo imali neke programe praksi u saradnji, među nekim našim prvim projektima i te prakse su zaista prošle, da kažem, odlično i uspešno, tako da zaista veliki broj mladih koji se dobro pokažu i eto pokažu tu inicijativu koju sam već govorila, dobije priliku da se zaposli ili bude praktikant u nekoj od kompanije. Da, kad se sajam bude završio, kada se budu utisci slegli, šta je ono sljedeće na čemu ćete raditi? Posle sajma pripremamo našu Future is Now konferenciju, koja je najveća strukovna konferencija koju mi organizujemo i među najvećima i u Beogradu, gdje govori 26 generalnih direktora najvećih kompanija u Srbiji na temu inovacije u privredi. Na 4 ključne teme, to su HR, marketing, startup i IT. Tako da to pripremamo, to će biti najvjerojatnije krajem novembra. Mi ćemo imati neke između male projekte, ali ovo je ono što ćemo baš se posvetiti i gledati, da pošto 500 ljudi učestvuje na toj konferenciji, to je jedna od masovnijih konferencija i ima 25-6 govornika na 4 panel diskusije i to je isto veliki broj govornika, pogotovo što su govornici na toj konferenciji baš generalni direktor ili top management najveće kompanije u Srbiji i to je veoma retka prilika da iko može da porazgovara sa njima, da ih čuje. Da prošle godine to isto bilo organizovano krajem novembra, mladi su jako postavljali pitanja puno i baš su bili interaktivni. Jedino su nam to zamjerili jer nisu imali više vremena da porazgovaraju sa samim predstavnicima kompanija, tako da ove godine će biti baš onako i posvećeno i vreme i za njih i za svašta nešto. Dakle, evo, ostalo nam je još da ponovimo još jednom, dakle, 26. i 27. april, Kolarčeva zadužbina. Tako je, to su vreme i mesto našeg događaja. Ono što isto, evo, da ponovimo, da mogu da se prijave putem sajta youthfair.rs, kao i da pošalju svoje biografije, a mi ih čekamo u Kolarčevoj zadužbini sa raznim zanimljivim sadržajima i obećavam zaista da će da bude interesantan i sadržaj, i interesantne teme predavanja i, naravno, prilika da se družimo, da se upoznaju sa ostalim kolegama, s drugim studentima, tako da zaista sjajan događaj. To možemo da obećamo svakako. Ja vas očekujem onda kada se sajam ovaj bude završio, a bude se približio neki naredni događaj, svakako da se okupimo ponovo i da informišemo sve mlade ljude koji žele da rade i uče. Hvala i vidimo se. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sledi kratak promo, onda slede informacije o vremenu, pa se lagano pozdravljamo za danas. U subotu 7. aprila dočekajte najveći hrišćanski praznik uz našu Balkan televiziju. Uživo iz Moskve, iz Hrama Hrista Spasitelja, prenosimo tradicionalnu vaskršnju liturgiju. Budite uz našu Balkan televiziju i hiljade vernika. Direktan prenos vaskršnje liturgije iz Moskve u subotu 7. aprila od 22:30. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša.
Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo, online, možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. AVECOM na kanalu 8. MTS IPTV na kanalu 518. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri članovi udruženja UKOŠ. Elit Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala vam na poverenju. Da, i zaista hvala vam na poverenju. Broj telefona na koji nam se možete javiti još 10 minuta glasi 011-265-0485. A dok nam se neko ne javi, ja ću vam pročitati podatke o vremenu. Danas najtoplije u Nišu i u Vranju, gde će maksimalna dnevna temperatura iznositi 23 stepena. U Subotici maksimalna dnevna 17, Novi Sad 19, Beograd 22, kao i Kragujevac, u Loznici 19, Užice 21, Negotin 20, Sjenica danas najhladnija, gde će maksimalna temperatura biti 16 stepeni, u Prištini 21 stepen. U petak oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama i snegom, vetrovito i osjetno hladnije. Više padavina se očekuje na istoku i jugoistoku. U subotu prestanak padavina, u nedelju pretežno sunčano i toplije, u košarskom području umeren i jak jugoistočni vetar. Eto, to su bili podaci o vremenu, a sada ćemo da prelistamo koji su to naslovi obeležili dan za nama. Evo, u rukama mi je dnevni list danas, ovako izgleda naslovna strana, Zorana Mihajlović u centru dešavanja, ali ne nekim specijalno dobrim povodom. Evo zapravo o čemu se radi, vidite i sami kako izgleda naslov. Dakle, izgradnja jeftinih stanova stala na obećanju. Iako bi trebalo da radovi uveliko traju, još nije napisan ni zakon o povoljnim nekretninama kako je najavljivano pred beogradske izbore. Sećate se tog čuvenog obećanja, ali eto šta se dešava. Kraj marta će sigurno početi radovi, obećala je Zorana Mihajlović. Kao što znate, mart je prošao, danas je 5. april. Premijerka nedavno pomerila rok za početak radova na drugi kvartal, ali još nema ni zakona, ni predloga, pa čak ni nacrta koji je samo jedan od preduslova za početak gradnje. Dakle, jeftini kvadrati su pre svega namenjeni pripadnicima bezbednostnih službi, rekla je Zorana Mihajlović, i nešto više o tome na strani broj 12 i 13 u dnevnom listu danas. Zatim Dragan Đilas za danas odgovara na polemiku o neispunjenim obećanjima u projektu od nacionalnog značaja. On kaže, Beograd na vodi nikada neće biti završen. Nešto više o ovome na strani broj 5 u dnevnom listu danas. Zatim, opozicija najavljuje da će tražiti izjašnjavanje građana referendumu u Niškom aerodromu. Nešto više o tome na strani broj 13, a znate da smo juče sa gospodinom Nikolom Jovanovićem, potpredsjednikom Narodne stranke, pričali baš na tu temu, i moram vam reći da je taj intervju izazvao mnogo komentara, ne mogu da kažem pozitivnih, ali možda i mogu, obzirom na to da smo zaista dobili onako ohrabrujuće reči, jer smo tu da iznesemo i izgovorimo istinu. Neki mi možda malo i zameraju što to toliko potenciram, ali u ovom vremenu neistine i nekog posrnuća ipak je važno to napomenuti. Kako su komentari pobedili činjenice, reagovanje kabineta predsjednice vlade na test Katarine Živanović, Biljana Srbljanović ili Željko Mitrović na strani broj 5 u dnevnom listu danas. E sad, tu su i Blic i Kurir. Evo o čemu danas piše Blic. Ovako izgleda naslovna strana. Evo šta je u centru dešavanja. Policija je našla oružje kojim je ubijena Jelena Marijanović. Mogu li ja sada da okrenem? Mogu, da. Oružje je nađeno u Savi posle analize kretanja čoveka koji je bio na nasipu u vreme ubistva. Žandarmerija mesec dana posle pevačicine smrti u vodi pronašla čekić. O tome danas piše Blic, a neko nam se i javio. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Gorica sa Karaburma ovde. Poštovanje, Gorice. Puno pozdrava. Samo da vas, mislim da se malo radujemo.
svaki dolazak na Balkan televiziju naša, da, najviše Vuka Jermića, ali isto tako ništa manje ni Nikola Jovanovića, ni bilo koga iz opozicije, jer juče ceo dan, prekjuče ceo dan, gospodin predsjednik, što bi rekao gospodin Vuk Jeremić, Srpske napredne stranke, pošto zaista nije predsjednik svih građana, čim se tako ponaša. Znači, svakih sat vremena na Pinku, ne znam još na kojem, u stvari to su te njegove televizije, pominje kako su, Bože moj, podeljeni naprednjaci u Nišu na ove i na one, pa, mislim, ovi koji nisu da se proda aerodrom, znači, deluje lekcija sa kanala naša. Ja bih volela što više, što dublje da se jedan put ta priča zaista završi. Mislim da dobro jeste da ide, da bih ja volila da to ide naravno mnogo brže, ali Bože moj, tako je kako je, jer ne znam ko je bio gost kod vas kad sam ja htjela da se isto uključim, međutim naravno nisam mogla. Bilo je nešto u vezi crkve i u vezi izjave gospodina Irineja kako je gospodin Vučić poslao nam je Bog. Pa nije daleko Tamara od istine, jer koliko god da svi smo mi ljudi, ali vi mene možete da maltretirate, ali do jedne određene granice. I ja mogu da vas obožavam, ali ako preterate tu liniju, ja ću da kažem Tamara, ja se stvarno izvinjam, ali dalje više ne može, pa po cenu da ja gubim glavu. Međutim, ako stvarno narod toliko trpi, ja volim moj narod najviše na svetu i moju državu, ali zaista treba da se postavi ta granica, pa jednom dnevno ću da jedem, ali neću to da trpim. Ne možeš da me ponižavaš, ne možeš da mi kvariš inteligenciju, znači to ne može, to ne može ni moja majka koja me rodila, a kamo li Aleksandar Vučić. Tako da, mnogo sam zahvalna zaista i ako Bog da, da se bude kako treba, ja mislim da ćete tek onda steći onu pravu popularnost koju treba da imate i sada, naravno, zato što ne samo što pričate istinu, nego ovo što oni pričaju, to ni deca od 5 godina više ne slušaju. Znate kako, Gorice, sve što je zabranjeno vas da je bilo u najmanju ruku zanimljivo. A sjećate se kada su nas ukinuli sa KDS-a, takav su na marketing napravili. Pa me svi pitaju, znate. Šta kažete? Pa kako da me ljudi, kako da me predsjednik laže svakoga dana i da mi to bude zanimljivo? Ne, niste me razumeli. Ja pričam o našoj televiziji. Ja mislim da li ću da kupim, ne znam, ovo ili ono. Ja vas razumem, ali vi mene niste razumeli. Ja pričam o našoj televiziji onog trenutka kada smo bez ikakvog razloga i objašnjenja ukinuti sa KDS-a. Tad je počelo da vlada veliko, još veće zapravo interesovanje za to šta se to dešava na toj televiziji kada je ukidaju i ne žele da se sve ovo što se ovdje izgovara čuje. Mislim, vidim ja sliku i dobar je i ton, ali se i slika onako kvari, međutim meni je dovoljno. Znači, mene je interesuje da čujem pravu informaciju i tačnu informaciju. Tako je. A naravno da bi bilo bolje, šta bi bilo kad bi cela Srbija mogla to da gleda i da sluša. To je priča završena. To bi bila jedna normalna demokratska država, eto to bi bilo. Jer možda smo i sami krivi, pošto su, jer ja bolje život stalno gledam, ako ništa drugo, kad god ga repriziraju, jer život traži bolje ljude. Zbog one pesme. I mislim, kada bi ljudi bili zaista malo bolje, jer ne možete da mi dajete mrvice, a ja zaslužim ceo hleb. Znači, to su ljudi, nažalost, dozvolili. Ne krivim ja ljude, ali Boga mi neke koje znam baš iz nekog mog, ne tako bližeg okruženja, i znam da su skloni. Pa ne, ovo je čudo, samo treba znati koristiti novac, treba znati nositi titulu, treba znati nositi lepotu, treba znati nositi, sve to treba znati nositi, neko to zna, neko to ne zna.
Ja vam puno zahvaljujem, jer ja nemam reči za vašu televiziju i ja ne znam, niko ne zna koliko će da živi, pa ne znam ni ja, ali mislim da vas nikada neću zaboraviti do kraja mog života. Ja, divni ste. Zato što ste mi pomogli, pomogli ste mi, zato što sam ja operisana godinu i po dane prošla od moje operacije. Znači, ja sam imala karcinom, znači, vi ste mi pomogli da ozdravim između ostalog. Jer sam bila, što zbog bolesti, što zbog situacije potonula. Puno vam hvala, svako dobro vam želim. Također. I samo zovite ove ljude, jer kad god oni dođu, nešto se ovaj lepo desi. Dobro, hvala vama što ste se javili. Hvala vam na lepim rečima. Ovo je bila Gorica, naša verna, stalna gledateljka i ja zaista moram ovako da joj se zahvalim što kako na lepim rečima, tako i na tome što je uz nas svakog jutra. Pozivam i vas da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Znate i svi da je sutra Veliki petak. Biće nešto i na tu temu, ali svakako ne odustajemo od naših glavnih ciljeva, to je da se čuje istina. Gorica je pomenula bolji život. Ja ću vam poručiti da život nije loto, već treba da se borimo i da ne čekamo da nas neko izvuče iz bubnja, već da sami budemo ti koji će se nekako pozabaviti onim što se zove život. Svako dobro, poštovani gledalci. Doviđenja.